Kakva užasna kuća! Ova je već bolja, više mi se sviđa. Da, a tebi, Lutko? Cool, i njoj se sviđa. To je super. Ko ste vi? Ne, pustite me! Stanite! Šta je to bilo? Gospođice Molly, možete da uđete? Hvala, Tede. Ovo je moja omiljena lutka brac. A ovo je njena nova prelepa kuća. Dobro, hajde da se igramo. Kako si ti, siromašna? Tako je ružno govoriti. Tede, rukavica. Hvala. Ćao, Jess. Moram da sredim svoju polovinu kućice. Fuj. Ovdje je sve prljavo i ligavo. Kakva je to sluz. Kako odvratno. A šta imam u rancu? Limenka kole. Pacov. Četkica za zube. Odlična opcija. Koristit ću malo paste za zube, da. A sada čistim kućicu. Super! Odlično mi ide. Hoću još grožđa, hvala. A šta to radi Jess? Uspešno sam očistila kućicu. Divno. Sad je tako bela, tako čista, sjajno. Koristit ću šareni papir za ukrašavanje. Da. Gledajte. Napravit ću zeleni grm. Aha, a zatim cveće. Skupit ću delove. Odlično. Izgleda super. A sada mogu ukrasiti svoju kuću. Moja lutkica. Kako ti se sviđa? Uzmi limenku sa farbom. A sada ostavi svoje otiske po celoj kući. Hajde, uspećeš. Verujem u tebe. Kako je lepo ispalo, svaka čast. Cool, bravo, bravo. A šta ovdje da uradim? Znam. Ostalo mi je malo papira i seći ću potrebne delove. Zatim dodajem prozor i okvir. Ispalo je tako lepo. Pa šta? Kod mene će biti bolje. Tede, daj mi valjak. Hvala. Sad ću pokriti krov mekim tepihom. Ideja. Sad je Tedu lice mekano. Kako smešno. Super. A sad ću ukrasiti prozor lepim okvirom sa dijamantima. Da. Dodat ću ovdje zlatna srca. A ovdje će biti predivna zlatna ograda. Cool. I ja imam ogradu. Fuj, kakav užas. Tede, dođi ovamo. Gledaj, trebaju mi ovi kamenčići. Jel vidiš? Donesi mi ih. Hej, šta radiš? Čekaj, ali to je moja kruna. Da li si odlučio da ukrasiš balkon mojim dragocenim kamenjem sa krune? Izgleda naravno lijepo. Da, dobro. Sviđa mi se. Ali sad mi treba nova kruna. Je li zlatna? Nije! Donesi drugu! A ja imam ukusnu lizalicu. Ona je iz kante za smeće. Malo je prljava, ali nema veze. Sad ću razbiti lizalicu. Da. I ukrasiti komadićima svoju ogradu. Super. A tu će biti cveće od papira. Lepota. Ma daj, to grozno. U mom dvorištu će biti fontana. Prelepa je. Da, super. A tu ću staviti zlatnu ogradu. Kako je sjajno ispalo. Molly, dala si mi sjajnu ideju. Trebaju mi šarene olovke. Povezujem ih zajedno. I gledaj,
pašće ograda. Tako je lepa. Super. A fontanu sam nacrtala. Baš mi se sviđa moja kuća. Moja je 100 puta bolja, jel znaš? Ne, nije. Šta vi mislite? Napišite u komentarima. Jao, a šta da uradim unutra kuće? Jao, nema ništa, sve ružno. O, časopis. Da vidimo šta ovdje ima. O, kakve lepe lutke. Okačit ću postere s njima na zid. Da, ispalo je slatko. Sviđa mi se. Šta? Vrati mi to. Šta je ostalo ovdje? Oho, kakve lepe lutke. Dobro, ja ću da okačim postere na zid. Da, sad ću uzeti lepak u pištolju i nacrtati zvezdu. Super mi ide. Zatim ću nacrtati usne. O, da, cool. Imat ću pravi vitraž. O, da, ispalo je cool. Ostalo je sve obojiti. To nije teško. Kako mi dobro ide, ja sam pravi umetnik, jel da? Mnogo mi se sviđa. Još par dodira i to je to. Dodajem okvir. I stavljam ovdje. Tu će biti tepih. I ovdje također. Stavit ću fotelju. Zatim police. Biljku. Stočić za kafu. I stolice. Sada moja lutka može uživati u ovom mjestu. Ovo će biti njena sopstvena dnevna soba. O, ja sam nešto smislila. Treba mi plastelin. Sad ću od njega napraviti potrebni namještaj. Da. Od roze plasteline ću napraviti stolicu. Super! Ostalo je dodati nogice. Eto ih. Svaka mi čast. A od belog plastelina mogu napraviti lepe jastučiće. Preslatko! Sad ću rasporediti sav namještaj po dnevnoj sobi. Jao, gledajte, dnevna soba je spala tako udobna. Moja lutka je oduševljena. Cool! Ok, vreme je da napravim toalet. Već sam zalepila leopard tapete. Ovdje će biti zlatna WC šolja sa mekim roza navlakama. A tu ću staviti kadu. Ted, vidiš policu? Treba je popuniti. Napravi na 3D printeru lepu mačku. I ofarba je u zlatnu boju. Da, odlično. Svaka ti čast. Da, i krevet mi treba. Stavit ću ga ovdje. Super. Vreme je da sredim spavaću sobu. Tu će biti lampa, stolica, sto i okačit ću nekoliko disko kugli. O, kako slatko. Moja lutka ima najlepšu sobu. I ja sam smislila ideju za spavaću sobu. Sad ću naći nešto. O, sladoled. Nisam ga pojela do kraja. Usput, štapić od sladoleda savršeno mi odgovaraju. Spojit ću sve zajedno uz pomoć lepljive trake. Da, tako je. Gledajte, napravila sam policu za knjige. Super! Rasporedit ću sve knjige. Moja lutka je mnogo pametna i voli da čita. O, kako lijepo! Tu ću staviti krevet, ormarić sa lampom, a tu će biti sto za kompjuter. Moja lutka će moći da igra svoje omiljene igrice. Tu će biti tuš kabina, ali od čega da je napravim? Tačno! Ovdje ima kesice za smeće. To će biti zavese. A ovdje
kartonska WC šolja, gotovo. Moja soba je potpuno spremna. Ispalo je super. Jao, Molina polovina kuće je ispala tako skupa. Neverovatno. A polovina Jess izgleda jednostavno, ali također lepo. Sviđaju mi se obe kućice, a šta vi mislite? Napišite odgovor u komentarima. Jess, gdje je tvoja lutka? Kuda je otišla iz svoje nove kuće? Wow! Ona je kod tvoje komšinice. Organizovale su modnu reviju, sjajno. Zanimljivo, da li Molly zna za to? Evo je, sigurno nije čula za to. Šta se dešava, devojke? Ne razumem, šta hoćeš? O, kuda nosite Jess, hej? Da, odlično. To je to. Je li sad bolje? Eto je. Wow, kako je lijepa! Postala je mnogo bolja. Dede, to je savršeno. Ali i ti treba da se središ. Hajde da promenimo tvoj stil. Šta? Da, sada izgledaš mnogo bolje. Odlično. Možemo sad svi da se družimo. Nije me sramota. A mi smo super. Da! Će sigurno napraviti savršeno roze kuću. A ko se to teleportovao kod nas? Wow, pa to je K-pop lovkinja na demone Rumi. Kako sjajno. Devojke, brzo ćete se sprijateljiti, sigurna sam. Šta? A otkud ovdje leteće miševe? O, ne, to je vampirica. Devojke, ne plašite se. Ona će biti vaša nova komšinica. Biće zabavno, sigurna sam. Dakle, krećemo sa ukrašavanjem kućica. Da, ja sam već mislila. Imam svoj omiljeni sok od paradajza. Sad ću ga staviti u svoj blaster, a zatim poprskati po mojoj kući. Odlično. Ovi tragovi su savršeni. A sada mojoj kući treba dodati crvene oči i očnjake. Da. I stavit ću crvenu stazu. Šta? Borit ću se. Imam ogroman mač. Hej, zašto si se pretvorila u slepog miša? Teško mi je da te pogodim. Čini mi se da sam te našla. Odlično. Tako ti treba. A sada udarac u srce. O ne! Devojke, vi ne ličite na dobre komšije. To je bilo grozno. Wow, od mog mača se po celoj kući pojavila prelepa šara. Super! A želim još da napravim disko zonu. Da, tu ću staviti zvučnike. A zatim organizovati pravi K-pop koncert. O, da? Cool! Obožavam da pevam. Ne mogu više ovo da slušam. Moram je odmah oduzeti mikrofon. Šta? Šta hoćeš? Ne, moj mikrofon vrati. Moram da vežbam. Odmah mi vrati mikrofon, vampirice. Dok devojke pokušavaju da se sprijatelje, ja ću ukrasiti svoju kućicu. Tu ću okačiti moj profil, a onda ću staviti mašnice. Slatko. Devojke, idemo dalje, jel da? Da. Dobro, ja ću početi da ukrašavam svoju kuću iznutra. Ovdje je definitivno potrebno renoviranje. Na zidove ću zalepiti crne tapete. Odlično izgledaju. Tu ću zalepiti pločice. Da, super, dovoljno je mračno. A ovdje ću okačiti crvene zavese. Za sad ću otvoriti prozor. Hajde da vidimo šta su uradile moje komšinice. Letim kod Rumi. Da vidimo šta radi tamo. Dakle, hajde da namestimo krevet.
Imam odličan ljubičasti prekrivač. Ovdje ću staviti uzglavlje u obliku Derpija i dodat ću mu Susija. Baš je slatko. A ovdje će biti logo mog K-pop tima. I što više jastuka? O da, šta? Ti si opet ovdje? Neću ti dozvoliti da mi upropastiš kuću, gubi se! Hajde! Ha, ipak sam te pogodila. Ajoj, pravo u glavu. Kako mekan krevet. Divno. Ovdje bih slatko spavala jedno 100 godina. Ima igračka. Jao? Gubi se iz moje kuće. Ne želim da spavaš na mom krevetu. I vrati mi jastuk. Hvala. A sada odlazi. Sa zadovoljstvom. Kako ova Rumi bezobrazna. Pala mi je na pamet ideja. I meni treba krevet. Da, sad ću sebi srediti kovčeg i poređati igračke. Da, sad ću to rešiti za par sekundi. Gotovo, pogledajte kako je slatko ispalo. Moja soba izgleda istinski vampirski. Oduševljena sam. Baš mi se sviđa. Toliko sam se umorila ukrašavajući sve da je vreme da malo odspavam. Strašnu noć. Ja već volim svoju sobu. Smislila sam da stavim ovdje ormar. Tako je težak. Ovdje ću staviti svoje aksesuare. Da. To će biti torbica, ovdje šeširi, ovdje cipele i još jedna torbica. Njih nikad nije previše. Ovdje ću okačiti moju odeću. Lepota. A tu će biti police za moju šminku. Tu ću staviti ogledalo. Kako sam lepa. A ovdje neka stoji fotelja. Stavit ću još biljku i tepih. Sve će naravno biti roze. I obavezno mi treba ormarić pored kreveta. Tu ću okačiti roze krunu za dekoraciju. Tako lepo sjaji. A tu će biti neonski ukras. Kako je slatko ispalo. Moja soba je tako divna. Obožavam roze boju. Da, sviđa mi se bukvalno svaki detalj u mojoj sobi. O, da. Ovdje sam tako srećna. Sve me raduje. Zanimljivo. A šta je kod mojih komšinica? Hajde da saznamo. Sad ćemo pogledati. Pitam se šta je kod sebe uradila vampirica? Je li to pravi mrtvački sanduk? Očigledno ona tamo spava. Nevjerovatno. To definitivno nije krevet mojih snova. Dobro. A šta je smislila Rumi? Idem da vidim. Wow! Kod nje je sve tako lepo. Rumi, tvoja soba je puna detalja. Izgleda tako cool. Svaka ti čast. Sviđa mi se sve u tvojoj sobi. Dobro si se potrudila. Imaš tako lepe drugarice. Barbie, svrati u goste. Baš sam sad završila sa sređivanjem. Drago mi je što ti se sviđa. Trudila sam se. Hajde da se slikamo. Hajde da probudimo vampiricu. Dosađivala mi je ceo dan. Imam bolju ideju. Hajde da joj malo ulepšamo sobu. Tako je mračna. Hajde da dodamo mašnice. Ova slika je tako jaziva. Bolje da stavimo ovu. A ja ću zameniti ove užasne stvari nekim lepšim. Da, tako mnogo bolje, jel da? A dole ću da stavim lepu plišanu igračku. O, da, slatko. A ovdje neka bude ogromni roze meda. I on je sladak. A jesi li videla ovu lobanju? Uopšte nije lepa. A bolje da zalepimo jedno slatko srce. Hajde da joj podmetnemo smrdljivu čarapu u sanduk, da se što pre probudi. Jedva čekam da vidim njenu reakciju. Šta to tako miriše?
Šta? Otkud ovde ovako odvratna smrdljiva čarapa? Pustite me odavde! U pomoć! Poklopac se zaglavio! Izašla sam! Šta ste to uradile? Ne! Moja jeziva odvratna soba je postala tako roze i pufnasta i slatka. Kakav ste to užas napravile! Dođe mi da iskopam svoje oči. To je odvratno. Ma daj, šta ti je? Hajde da napravimo sliku za uspomenu. Tvoja soba će biti još bolja ako u njoj okačiš naše zajedničke slike. Čekaj, a tebe nema na slikama. Točno, ti si vampirica. Daj, sad ću te ujesti. Odlično. Baš sam ogladnela posle dugog sna. Ti ćeš biti odlična vampirica. Šta si to uradila s njom? Stoj i ne mrdaj! Gde je opet nestala? Gde da je tražim? Kakav je to zvuk? O ne, Barbie! Tvoja odeća! Šta? Postala sam vampirica? Nevjerovatno! Dobro mi stoji. Baš tako. Sad možemo zajedno da letimo. Hajde! Šta? Zar i ja tako mogu? Sad ću da probam i... uspela sam! Šta? Izgubila sam drugaricu. O da, konačno danas je moj rođendan. Jedva sam čekala da okrenem taj list na kalendaru. Obožavam rođendan. Ovaj dan je samo za mene. Danas sam kraljica. A evo i moje rođendanske kapice. Idem da slavim. Mama, tata, tako sam srećna. Doneli ste mi poklon, jeli? Naravno, draga. Evo, uzmi svoje poklone, sve za tebe. O, hvala. Ej, meni je rođendan. A zar mi nećete čestitati? Šta? Nema ni poklona za mene? Mama? Da, poklon. Imam ideju, čekaj. Evo ti. Sada idi, ne smete nam da slavimo rođendan. Šta je ovo, novčić? Koji je to poklon? Oni me uopšte ne vole? Baš je ukusno. Pa dobro, gubitnice. Hoćeš li zalicu? Ne može moje. Idi da se odmoriš. Jel tako? Dobro, i ja ću nešto smisliti. O, šta li ovo? Moram da vidim. Jao, stara prljava lizalica. Fuj. Odvratno. Hej, ovamo. Požurite. Da, stavite ovde. Ne, to nije u redu. Ja želim baš ovakvu tortu. Jel vam jasno? Da, bit će urađeno. Sad ću ukrasiti vašu tortu zlatom. O, kako lepo curi. Eto, sad je sve kako treba, jel da? Pogledajte. O, hvala. Ja imam i još malo ukrasa. Ovo će biti najlepša torta i najskuplja. Jao, oduševljena sam. Samo je pogledajte. Još jedan detalj i... eto, doviđenja. Wow, cool. Super. Hajde, odlazi odavde. Dakle? O, kako zanimljivo. Sad ću pozvati nekoga. O, evo ih. Hvala vam puno što ste došli. Hajde da mi napravimo tortu. Prvo treba premazati kore kremom. I razmazati sve. Super. A zatim sljedeći sloj. I posle ću premazati tortu sa strana. Hvala vam puno na pomoći. Vi ste baš super. Ispalo je mnogo lepo. Ukusno. Stavit ću ovo ovde i napuniti vodom. A zatim dodajem pesak. Odlično. Ostalo je postaviti
staviti morsku dekoraciju na dno. Tako je. A zatim ću dodati lepe ribice. Kako su slatke i prelepe. Polivajte male. O, da. Odozgo ću staviti tortu i ukrasiti je. Wow, ovo je pravo morsko čudo. Izgleda sjajno. Ukrasit ću tortu sa strana, tako je. A ovo ću staviti u sredinu. Šta? Kako je to moguće? Ovako će biti mnogo lepo. Padam! O, ne! Jao! Moja glava! To je bilo baš smešno. Smotana. Sad ću ja da ti pokažem kako treba. Ovo ćemo okačiti tu. Da, savršeno. Šta? Ne, to nije lepo. Uzimam stari krevet. Da, tako je. Šta to radiš? Sad čekaj. Ja imam bolju ideju. Sklonit ću sve što mi ne treba. Aha, još malo. Jao, šta ona radi? Šta se ovdje dešava? Ne razumem. A sada to treba pomeriti, tako je? Gledaj, sad će biti jako zanimljivo. Treba mi heftalica i tanjirići. Odlično mi ide. Ovo će biti morski kauč. Super! Ispalo je divno. Da. A ovo je moj jastuk. Eto. Jao, to je odvratno. Hej, ovamo. Slušam vas. Dakle, treba mi ovo. Naravno. Eto, vaš tepih je spreman. Izvolite. Hvala. I dodat ćemo još nešto. Ovo je morski tron za vas. Stavit ću ga ovdje. Trenutak. Sad ću ga raspakovati. Eto, možete da sednete. Sa zadovoljstvom. Hvala. Šta? Šta je ovo? U stvari, mogu staviti ribicu ovdje. Da. I seći ću još jednu. Super. A zatim ću je malo obojiti. Aha, tako je. Gotovo. Imat ću zid sa ribicama. Wow, ispalo je prelepo. A ovu lepotu stavljam ovdje. Ovo ide ovdje. I naravno treba mi sjajna meduza. Okačit ću je tu. Šta? Ovamo, slušaj ovamo. Uradi to za mene. Važi, bit će urađeno. Trenutak. Moram da budem tih. Držim vas. Hvala, vi ste moj spasilac. Nema na čemu. Doviđenja. Idem ja. A što, gde ćeš? Nisam uspeo. Dobro, hoću onda ovo. O, da, sad sam zadovoljna. To je predivno. Oduševljena sam. Ovdje je tako udobno. Jako mi se sviđa moja soba. Ne. Ovamo. Treba mi moja šminka. Da, hvala. Ćao dušo. Sad ću te našminkati, ne brini. Bićeš lepotica. Dakle, prvo oči. Nacrtat ću ti strelice. Kakve oči. Lepota. Ali to još nije sve. Treba dodati šljokice. Draga, izgledaš divno. Malo ću ti naglasiti usne. O, da. Ti si savršena. To ni sve, čekaj.
Još par dodira. Mnogo ti lepo stoji, Zlata, jel znaš? Šta je? Ja mogu li ja? Naravno, izvoli. Ne. Jo. Šta sad da radim? O, tačno. A mogu sama da se našminkam? U čemu je problem? A, bit će super. Wow, pogledajte kakve lepe senke. Sviđa mi se. A sad ću staviti ove perle. Wow, divno. Sviđa mi se, ali nešto nedostaje. Tačno, a dođi ovamo. Da, ti. Hajde, stisni mi usne. Ups, pusti me. Izgleda da su usne gotove. A sada kosa. Moram je očešljati. Eto, ovako je mnogo bolje. Lepota. I dodat ću još par lepih šnalica. O da, ja sam predivna. Što? Ovo nije u redu. Treba mi neko novo odelo. Da vidimo. Šta će ispasti? Wow, pogledajte, ja sam prava morska kraljica. Jako sam zadovoljna. I meni treba nova odeća. Dakle, ova haljina ne odgovara. Možda da probamo ovo? Dobro, ne. O, da. Pogledaj, draga. Ovo je stvoreno za tebe. Baš mi se sviđa. O da, ja sam divna. Sviđa se i meni. Ti si fenomenalna. A ti si onako. Hej, čao. Ćao. Čekajte, dođite ovamo. Pogledajte, zar to nije lepo? Bravo. Nije loše. Gde ćete? Hej, stanite. Ćao, kako vam se sviđa ovo? O, bravo, draga. To je divno, baš si se potrudila. Super je. Srećan rođendan. O, hvala. Dakle, nas dve smo ostale same? Izvoli, jedi, dušo. Hvala. Baš im je lepo tamo. Dobro, zamislit ću želju i... Wow! Ljudi! Hvala vam puno! Mnogo mi je drago! Wow! Kako je dobra ova torbica! O, da. To je baš ukusno. Sviđa mi se ova torta. Koji smor? Šta? Ovo je stvarno dobra žurka! Svi plešu! Zabavljamo se! Da, ludujemo! Kako to? Hoću ja tamo. Jao, pa dobro. Idem kod nje. Hej, Liv. Ovo je za tebe, izvoli. Wow, hvala! Hoćeš da plešemo? Naravno. Ajde! Zabavljamo se, ljudi!